I dobro, i pozdrav gameri i dobro došli još jednu epizodu Super Gamera. Sa vama je Petar Aureli i danas lako blok 3P. Vi vidite, ali tu imam jedan za pik. Gdje mi je pik? Sam dobio pik? Nisam. Opet. Gdje mi je pik? Dobio sam pik. Ja. Idemo sad na drugu. Tu je creeper. I ajmo početi. Ne. Samo malo. Da počnemo iz početka. Jer ovo ne ide. Samo malo. Nešto učita sad. Ne još tamo. Ne već. Zašto nemam pik? Zašto nemam pik? Nemoj mi sad ispošti. Jako. Ko me ubio? A daj, ajde, ne me zezat. Nadam se da ću dobiti pik. I zašto nemam pik? Tako. Sad ćete lijepo podati paklu, a ja idem lijepo da igram lako. Sad sam da nekako preskočim u glavu. Preskočio sam. Sad idem na ovo. Evo ga. Dakle, gdje mi je onaj TNT. Ne bi se mlipice. Da, creeper. Ne mi sad blokove. Ja ću poludit. Evo, nišao sam pola mape za mnje. Idemo opet. Samo nemoj da bude. Okej. Šta sad? Aha, treba na ove skočit. Ne. Nema veze, budemo ovako. Bude malo varo. Dakle, sad idemo dalje.
to? Udignite se moj mali djepak. Ne, jadni. To. Sad malo čekam. Izgorio mi vuk. Ne. Napravo sam se. Ovo sam se. Nisam ništa posebno. Klop! Sad ćemo ga staviti na sebe. Što budare. I tu ću malo varati. Dobio sam kosti. Ustani. Stand. Dođi, pešo. Dođi. Tako. Ali to mi ne treba. Ovdje mi ne treba. Ne. Zašto ja? A ništa, idemo na drugi. Šta sad? Na drugi. TNT isto. Ne. Zašto mi to radiš? No. Okej, sam prođe pored. Beš. Ne. Već mali. Sebe zeznu. No. Ne. Zašto? Idemo dalje. Sad ćemo ići na ove ljubice. Ne. Udove. Tato. Ne. Dobro. Ne, TNT. Umro sam. Idemo još jednom. Ako sad ne uspijem, onda ne znam kad ću uspjeti. Ajde, čitaj se.
Ali to sam sve prešao sam. Pao sam. Respawn. Idemo još jednom. Bum, bum. Malo da ubrzamo trčimo. Ja kažem nemoj, molim te, ono baš TNT. Još barem nisam pobedio. To zlatki. To. YouTuberi, to bi bilo to, like, share, subscribe. Što se tiče ovih lakih blokova, sljedeću epizodu i mi se vidimo u nekom sljedećem videu.